Ćao devojke, dobro jutro. Danas je ponedeljak i odlučila sam da počnem da vam snimam vlog. Snimat ću nekoliko narednih dana što se interesantno bude dešavalo. Ja sam mrtva, ne znam koliko se to vidi po meni, ali verujem da se vidi. Zato što sam sinoć legla oko 4:30, jer sam kitala Jelku. A sad je 9 i ja ne znam kako ću danas da funkcionišem, znači baš ono ne znam da se sastavim sa životom. Ali dobro, nadamo se najbolje. Jelka je barem predivna, nadrugirat ću se kafom i ne znam ni ja čime. I sad sam čupava i katastrofa. Sad sam izašla sa Timijem i Nocom da ih prošetam. Sinoć su me oba jako iznervirali, su nešto divljali. Ali, eto, šta je tu je. Inače, juče je bilo tako lepo i sunčano. Sad je kiša, magla, užas, znači baš je ružno vrijeme. I još jedan razlog zašto sam sinoć jako kasno legla jeste zato što sam planirala detalje oko jednog putovanja koje će biti sljedeće godine i kome se mnogo radujem, ali neću i dalje ništa da pričam pošto je ima još vremena, ali sam mnogo uzbudjena. Mi je prišao neki čovjek iz veterinarskog zavoda, mislim ima onu kao značku, i kaže mi da proverava čipove kod pasa. I pitao me da li su ti Minora čipovani, ja sam mu rekla da nisu. I on kao, okej, trebalo bi vamo tamo, bla bla bla, koliko su stari. Pišite mi ako se vama to dešavalo, da mislim, ne razumem baš šta proveravaju. Ali dobro, mi iz nekog nepoznatog razloga smo to čipovanje odlagali, ali sve ovo ostalo, mislim, svaki pregled i sve, naravno da vodimo račun o njima, to se prosto podrazumeva. Jer naša veterinarka jedan duži deo godine nije bila tu i onda smo prosto odlučili da sačekamo da se ona vrati. Tako da, pišite mi da se vama to dešavalo, da sam se sad baš nešto zbunila. Sad je 10:15, meni se toliko spava, znači katastrofa. I nestalo nam je vode. Ne znam razlog, zaista, to je nešto planski. Ja sam sebi napravila kafu, redko kad ujutro pijem kafu, mislim ono, baš ako mi je potrebno. Vidite kako mi je slatka šolja, pokazivala sam mislim u nekim videima. Ovo je bila kao Milka poklon šolja prije mnogo godina, meni je preslatka jer je tako kao čizma. Tako da, nadam se će me kafa razbuditi, iako to baš i nije slučaj kod mene. A što vidite, moja ruka, pošto sam je stavila na laptop. Uglavnom, današnji neki plan je da završim sa poslom, to jest kad završim sa poslom, da se nađem sa djecom. Idemo nešto da završavamo oko banaka i onda posle toga idemo, verovatno možda nešto bi trebalo da kupim, da mi dati poklon, pošto mu je skoro rođendan. I možda idemo na neki ručak ili nešto, nam pojma nije, vidjet ćemo već. Tako da ću vam to snimati. Sutra bi trebalo mi dođe Milica. Što se svega toga tiče, vidjet ćemo već šta će i kako će biti. Sad kada jedem, dužem da usisam, jer sinoć što nisam stigla zbog Jelke. I dužem da vam snimim kako Jelka izgleda na, da kažem, dnevno svetlo, jako jako oblačno. I tako, uglavnom ovaj vlogmas jako se lepo snalazim. Ako mogu sebe da pohvalim, zadovoljna sam. Evo sad ću uzmem da dobijem video. Jako, mislim, kao lepo se snalazim, malo glupo zvuči, ali mnogo sam mislila da je teže, iskreno. Ja sam dosta, mislim dosta, jedno 7-8 videa sam da snimala unapred i onda kako je krenuo decembar, tako sam ja svaki dan pun nešto kad imam vremena ili već kako god. Tako da, za sad se dobro držim, ja se nadam da će tako i ostati, ali opet vidjet ćemo do kraja. I eto, ajde sad, pošto već previše pričam, čujemo se onda malo kasnije. Znam da sam dosadna sa tim koliko mi se spava, ali užas, znači nećem se kad sam uvijek umorna bila. To je malaksa, nekako, ne znam, izčupava jako. Ali, uglavnom, što sam htjela da kažem, da shvatila sam se mi totalno, ali totalno, batalila svoj Instagram, kako obično objave tako istorije. Tako da ću se sada truditi stvarno da objavljam više, ne znam, prosto sam Instagram izbrisala iz svoje glave,
u kompletnom ovom vlogmasu i haosu i onda sve što mi je, da kažem, lepo i zanimljivo gledam da vam snimim, ali to mora da se popravi. Tako da aktivnije ću biti na Instagramu, eto, obećavam. Inako planiram da kada stignemo do 10.000, da giveaway bude na Instagramu, nekako mislim da mi je tako najjednostavnije, ali o tom potom. A, ja ponovno, da se javim, sad je negde oko 12. Nisam nešto posebno, to jest ne posebno, nisam uopšte nešto danas snimala na kraju sa jecom, zato što, ne znam, zapričala sam se, prosto nije bilo nešto sad vama interesantno, ne ramo kad mi biri uvo, iz nekog razloga. Ali, uglavnom, sad sam izeditovala video i, opet da kažem, za sad je stvarno super, lepo se snalazim što se tiče vlogmasa. Sutra je neki plan da dolazi Milica kod mene, treba da snimimo jedan video i možda posle vidjet ću sa njom, možda odemo da vidim da počnem polako skupinu nekih poklona. Ja sam malo luda i volim poklone za novu godinu ranije, dosta, mislim ranije, ono, već početkom meseca volim da ih kupim, da jednostavno razmišljam o tome, obožavam da kupim poklone, tako da jedva čekam da odem to da pokupujem i sve, da vidim šta ću i kako ću. Kupila sam super poklon za tatu, njemu je rođendan u sredu, tako da mi je bilo baš drago, ja sam jako brzo našla ono što sam tražila i baš ispalo super. Nadam se da ću se njemu dopasti i eto. Sad odoh malo da gledam YouTube i tako malo da se iskuliram i da legnem ranije, preživjela sam današnji dan, iako sam spavala neka 4 sata ili ko zna koliko, ali dobro, bit će bolje večeras. Mene, danas je utorak i sad sam odlučila da vam se javim, jutros nisam stigla zato što sam idiot, sinoć legla oko 3-4 kad li već, ne znam zašto. I onda sam jutro se ustala kasno i onda sam bukvalno na brzaku odradila sve što sam morala i počela da radim. Tako da mi je dan počeo onako ne, ali dobro. Uglavnom, sad sam htjela da vam kažem. Da, danas sam objavila video preporuka knjiga. E sad, taj video je bio zamišljen i snimljen tako što u prvom dijelu videa ja vam pričam preporuke knjiga, a u drugom dijelu videa ja vam pokazujem još jednom 5-6 knjiga koje ja planiram da pročitam u narednom periodu. I zbog toga je na thumbnailu knjiga Uspeh što da ne, a u videu se ne pominje, zato što je ona bila u tom drugom dijelu. No, međutim, kako ste video editovao, prilikom editovanja, ne znam kako se to desilo, znači nije mi se to dešavalo, je deo videa nestao. I taj video sam ja, taj sirovi materijal sam obrisala čim sam ga izeditovala i ne mogu sad da ga vratim. Tako da je video odjednom naprasno presečen, ali ajde, pomenute su sve knjige koje sam htjela u tom prvom dijelu. E sad, vi meni pišite, da li želite da ja ponovo snimim taj deo, odnosno da snimim video u kome ću vam pokazati knjige koje su novije kod mene i koje planiram da pročitam. Ako želite, nešto zabude, ako želite, pišite mi u komentarima ispod, da onda u okviru vlogmasa ili možda čak i u januaru snimim taj video, pa ako vas zanima, eto, da malo više pričam i o knjigama na ovom kanalu. To je sad manje više to, sa poslom sam danas završila, treba sad odem da pokupujem neke sitnice i da se vratim do Lilija, kupim eyeliner zato što mi je izdahnuo. I pa se dolazi Milica, tako da čućemo se kasnije i vidjet ćemo možda, imamo po kupovinu poklona, sinju sam gledala poklona, šta će kome da kupim, do 4 i do 4 sam tako razmišljala, ne pojma. Uglavnom, to je to, čujemo se poslom. Mrak je, šta da radim? Znate što znači kad je neko nenormalan? Kad uđete u Lilipu jednu stvar, kupite sve nešto iz okola, izađete iz Lilija, krenete dalje i shvatite da niste kupili ono po što ste krenuli. Toga da sad idem u drugi Lili, pa ću poslije da vam pokažem što sam tu uzela. Ono, najdosadniji hol ikada, mislim ništa posebno, ali eto, vidjet ćete. Ovo je mini hol zvani, otišla sam po dve stvari i setjela se da mi još svašta nešto treba, sve su neke sitnice. Uglavnom, uzela sam ovu rukavicu Cotton Nivea brand, to sam zaboravila da vam kažem. Ja nju koristim za peeling za tijelo, pa sad koristila sam isto takvu i za lice. Ali sam sad vidjela da imaju ove sunđere, oni su kao za skidanje šminka, ali nisu baš onako skroz mekani. Vidjet ću, ja sam ovo htjela da uzmem da radim sa tim peeling lica. Ili kada stavim neku masku, onako koja se suši, sa tim volim da skinem mnogo slabše skinite, manje ispiligujem kožu. Što ovdje piše, da je dermatološki, ne dermatološki, testirana.
Tako da, vidjet ćemo. Nemam pojma, isprobat ćemo, pa ćemo javiti utiske. Uzela sam čarape, meni to uvek fali, jer ja čarape jednom uzmem i pocepam ih. Ovo su boja kože i crne, bar se nadam. Da nastavimo dalje. Opa. E, ovo mi je, toliko sam se iznenadila, ponestao mi je eyeliner. I sad, ja sam jako, kako bih to rekla? Vjerujem sam jednom eyelineru, samo na Essenceu koristim, a čula sam i da je Aurin jako dobar. Golden Rose sam htjela da uzmem, ali nije bilo. Tako da sam uzela ovaj, ali ovaj u bijelom pakovanju je kao za osjetljive oči. Gdje se piše Sensitive Eyes. Tako da baš ću to probam da vidim. Isto je, mislim, cijena oko onog običnog, pošto meni oči baš suze često, tako da ovo će biti super. Šta ovdje još imam? Uzela sam ovaj mali batist. Sad mi treba ponesem sa sobom. Uzela sam Aurine ove Miu Miu veštačke trepavice koje su mi prelepe i to sam bukvalno brzaka jer moj mozak danas ne radi juče i onda sam je bila na kasi kao jo, to sam zaboravila da uzim. Ovaj Essence ovako praznični karmin, mogu mi se sviđa boje, ne znam koliko možete vidjeti, između crvene i bordo i onako je dosta zagasita, baš mi je super što nije ona klasičan crvenovit u odnosu na moj lak, koja je razlika. Malo sa jelkom, šalim se, izgledam katastrofa, ali što sam htjela da vam kažem, sad sam shvatila ovaj eyeliner koji sam uzela Aurin, da ima 6 ml Essence-ovi, ima 3, ove oko 450 dinara, Essence-ovi oko 350, da dobijete duplo više, tako da ako mi još bude dobro za osjetljive oči, obožavat ću ga. Jel se spremna? Jel se spremna? Mijelice. Ajde, i evo me sa gospodjicom Mijelicom. Da, možda budi šakiran. Sam je kupao Mijelicom. Znate Milicu, ne moram da je predstavljam. Možda mi ne znam. Možda ti. Možda ti tek sad prvi put gledati. Možda, e da. Sad smo sele da se našminkamo i treba snimamo zajedno video. Kako se osjećaš s tim povodom? Šali se. Nema komentara, kao platila sam je da je. Jeste, natjerala me, podkupila me, podmitila me sa najboljšom kafom na svijetu. E, to je dobro, da je lepa kafa. Šali se, lepa je šoli. E, ovo je Milicin omiljeni puder. Koji me sad ona tera da probam, sad kad budem predstavljena. Da nam plati sponsor. Ne, ovako ne mogu, ja se ne vidim. Namesti se ti, kako, Milica, ovo mi je tamno. Sad me možda ljudi tek prvi put vide. Da budeš u lepom izdanju. Ne, nego kao od kose. A. Kao tek sad vidim, ćao, to sam ja. Jo, Milice, je li ovo meni tamno? Ne. Nisi meni vidjela. Ja tako uvek. Ali baš sam malo stavila. Ne, baš ti tamo. Ne laži. Dobro, neće to biti na kameru. Ne, ali to je... Ja ovako stavim put. To je posebna tehnika tapkanja. Tapkanja. Uspod to možeš pola kose. Milica koristi kosu koja bija ti barem. Milica se brzo šminka. Ja inače kada nekog šminkam, stavljam i čepu. Bože, četko. Četko stavljaš na lice. Ja sam veći četkom prvo, pa onda sve to beauty blenderom. I onda to bude vrh. Sada ubrza proces dosta. Ali sada... Nema se vremena. Sve vremena. Milica, ova bubuljica nije bila danas, ovo je od tebe izašlo od nerviranja. Jeste, zato što si sabra dobro što si me vidjela. Jasno. To je Jacqueline Hill i ono, kada se zove... Kim Kardashian, da. Kada se šminka. Mogu ja da budem Kim? Možeš, ja ću budem... Hi guys! Hi guys! Jo bože. A mene mrzio sa šminkama, znaš? I mene, ali ovo će se da budemo... Budemo natrolu. Da, to sam htjela da probam. Ja ću kao novogodišnja jelka koja je u pozadini. A ne znam da ćemo ispred jelke da snimimo. Možemo i na krevetu, mislim nam je lakše. Možemo sedem i na podu. Tradicija sedenja na podu kod tebe. Da. Naše svako odruženje se završi na podu. Ovo je nešto interno. Perfekt. Nije za mlađa od 18. Inače, ti si već stavila sve, ja i dalje tapkam. Ja rekla Milica se brzo šminka. Nije, Milica uvek kasnije. Kad god se spremamo, tam je prvo. Na što me liči ovo obrvo? Parirala. Preparirala se. Preparirala. Ovaj, a znaš zašto si ja brže našminkam? Zašto je to detalj? Ne. Zašto se šminkam kod mene pa mi je poznato okruženje? Jesi, to je tačno. Jer i uvek kad se šminkam kod nekog drugog sporije se šminkam. Tačno. A ja uvek ispred svog gledala kad stojim brže se našminkam nego kad sedim. Ja ne volim da stojim dok se šminkam. A ja ne volim da sedim. Stvarno? Da. Ustani. Ne, nećeš biti u kadru, beži! Jesi ti sećaš mojih obrova iz srednje škole? O bože, bili su tako tanki.
Da, znači... Tanja je našminka u srednjoj školi. Bila... Znaš da sam snimala video sad skoro kako sam se šminkala u srednjoj školi? Svane, jesi se našminkala tako? Da, samo nisam mogla oprave. Dobro, a jesi stavila one u boji ljubičasti, eyeliner i to? Nisam, onaj sivi bre što smo obe koristili sa šljotinama. Stila si ljubičasti. Imala je jedno vreme, nisam imala u prvoj godini srednje škole si imala ljubičasti eyeliner, ja sam sve dok. Nisam. Nisam, Milica, bila samo srebrni sa onaj šljoticom. Ja se ne sjećam toga. Jesi, imala si, ja se sjećam, imam pamćenje. Znam, zato što Milica zna šta sam imala prvi dan škole. To smo pričali, ja mislim, u našem prvom zajedničkom videu, da. Treba mi ja nisam sad dola, šta ti treba dušu moja? Neka četkica da razmažem obru, evo može ova. No, uzmi šta god, sve. Sve moje, tvoje, ne tukaj, nećemo da pijemo. Odlično, čao, idem sa... Znam šta da uzmi. Da, kao to nije problem. Čekaj da dodam ovdje. Doruče, kupimo stepinu. Da. Kao šta ćete za doručku pomfriti? I sladoled u meku. A Milica inače ne jede junk i ne jede... Ništa, ne jede fast food, znači nigde, nikad, nigde, ništa. Nikad. Ali stepinu. Znači... Stepinu. Kako ti se sviđa pudar? Pa, sad mi je djelo super. Malo mi se uvlači ovdje, a meni se svaki pudar ovdje uvlači. Morat ću se botoksirati, šta mislim. Platit ćete za rođen botoks. Jeee! Kada ću se napijem gledala na lice. Ok, ajde mi nešto radi s kosom. Ne, treba mi još malo Mary. Nisam dovoljno jutra. Što se mi radi s kosom? Inače, Milica je u srednjoj. Inače, ona mene koristi na svaki mogući način. Da, ja nju zlostavljam. Milica i ja smo u srednjoj. Ona je mene stalno masirala, češkala. Po cijelu dan. Po cijelu dan. Da, i stalno... mi je pravila frizure zato što sam ja operisana za kosu, odnosno ne znam ništa skoro. Mislim, sam da napravim lokne i to je to. Pere kosu jednom za ide. Dok te nije sramota, perim svaki drugi dan. Znači, uša, sprozivam. I Mirlica je meni stalno pravila frizure jer ona, bukvalno, ja kao ono gledam kako se pravi obična pletenica, mislim, to znam, ali bukvalno ono kao ju. A ona, pokaže mi sliku s Instagrama i Mirlica kao, a, znam to. Jesi pravila? Ma nisam, ali znam. I stvarno, znači ne znam, ona je baš stalno za kosu, tako da... Ja sam nam što pravila. Treba. Ješćeš, Milice, brate, ješćeš. Šta kao treba, da ćeš bolji video nego da jedeš. Ja sam samo zato i došla. Pa znam. Joj. Na goru vidim. Ja stavite, ja imam pantenu, mustije. Jo, Milica kada stavlja crveni karmin, vi to, znači vi to ne možete zamisliti. Jednom je stavila... Ja nikad ne stavim tamo karmin prvo ovako, znači nikad. Tamo karmin, ja sedam sa četkicom za karmin. Znam, a to tamo ne koristi, ja sad ti ne mogu. Imaš nisam četkice, uzmi. Nisam u svom okruženju. Uzmi. Znate, Milica jednom, što si ti stavljala to crveni karmin na kališu? Jesi što na folklor? Milica, sedala smo na kališu i Milica je stavljala crveni karmin. Vi ne znate šta je to bilo. To je bilo sat vremena mog sedenja i njenog... Znači, mi je stavljala dube, mi dalje sedećem toga. Bila šala. Milica. I od tad je meni... Aaaa! Uzela sam da je snimam za vlog, evo pozdrav, pa nije tu gdje se snima. Jeca, evo nam je Jeca. Pozdravi se. Ma nećeš se vidjeti, jesi luda. Jao, Bože, ti si Jeca. Dobar sa šakiran frizuru. No, Milica nam je šakira. Ne snimaš više. Ne. Snežnoj kolibi. Da. U Švajcarskoj. Krzno od neke životinice. Ne. Šalim se, veštačko krzno. Tako je. Nisam ni sada krzno životinice. Šalim se. Ovoj set ima da me hejtuju. Šalim se, ja ne volim pravo krzno, da se razumemo. Da, tako da sad smo završile sa snimanjem videa. Mili se impresije. Impresije obožno koks. Eto, tako da hvala što si gostovala i rekla sam mi da se opustila pred kamerom, tako da ćete češće gledati Milicu. Da, ja se nađu sljedeći put doći u reprezentativnijem stanju. Dobro si i sad, šta ti pali? Pa, ovo sam malo... To je bilo preblisko. Vidite ovo. Ja mi trepavice, ništa. Ova gospodica je full našminkana. Što sam full našminkana, ima eyeliner i trepavice i puder. I Mary. Imamo Mary. Sija Jadranka. Sija Jadranka. Eto, nas je sam malo prsla možda doze šećera koji smo imelo prvo, pošto ja ne idem sad kiša, to jest izbjegavam ih, a sad sam pojela previše za moje standarde. Ovo je bilo... Niskom budžetu, da moj nivo šeće. Znam. Teško
tebe zadovolji. Teške su moji prsije, ali sad će Tanja da sredi to. Tako je. Vodim. Idemo da je zovemo Stepin, da je naročimo, a onda se vidimo neki drugi dan. Da, netom. Pošto ovaj čet vlog me straja čitav mesec, znači to. Nema mi spasa. Da, biću, da, Milica je rekla, sam ja to spomenuo u videu. Ne znam, ali rekla sam da neću vidjeti do kraja decembra. Da, ona mi u novembru rekla, ti u decembra snimaš vlogmas, i to onako radosno. Ja kao, da, ona kao, nećemo se vidjeti. Ali evo, ipak smo se vidjela. Ipak smo se vidjela, materala. Eto, tako da Milica planira i šta sljedeće snimamo. Znam, može slabu tačku. Da, slatkiši. Da. Eto, onda vidjet ću da ću nastavimo ovaj vlog još neki dan, pa se čujemo i kasnije. I pade mi telefon. Pa se čujemo i možda vidimo. Eto, mahni Milice. Happy face! Me navela na greh, tako da smo otišla do DM-a. Da vam pokažem, uzela sam ovaj Jessa gel za intimnu negu, ovaj kao neki ekstra sensitive, pa da isprobam, 200 dinara ima 300 ml, tako da vidjet ćemo. Uzela sam Facefinity puder, ovaj puder koji ja jako dugo želim da isprobam, ali to se ne dešava iz nepoznatog razloga. Mislim da je tokom cijelog mjeseca sve od max faktora snižen 40%, on je bio 1100 dinara umjesto 1900. Uzela sam kanur, treba da se farbam, klasika ova vešni kanur. Evo mene ponovo, ipak ću sada da završim ovaj vlog. Mislim da ima dovoljno materijala. Izgleda možda sam sam odlepila trepice pa mi je otišao eyeliner, zanemarite. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Mislim da će odmah sutra da krenem da snimam naredni. Tako da nadam se da će vam se ovaj vlog dopasti. I eto, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!